Ok, snima. Znači, Milke si susro, ja sam susro, brate. Ja sam susro jer je mnogo, mnogo, mnogo visoko. Ne znam da se odavde vidi. Znači, nalazimo se u tri pičke lepe materine. Smer se zove. Smer se zove i sve te vodi k meni. 83 metra, otprilike. Otprilike 83 metra. Evo, i sad krećemo da peljemo. Znači, smer uopšte nije problem, problem je ovo. Ovo je problem. Znači, ovo ne znam da se vidi kako se vidi i koliko je visoko i sipar i ostala sranja. Ok, sad idemo. Ustro sam se, ali idemo. Gore, brate, da se ovdje čisto da vidimo. Idemo, znači, samo da se vidi, znači. A ne vidi se gore kraj, nema veze. Nema se. Jel krećemo? Krećemo, ajde.